Državljani Srbije od danas mogu u Severnu Makedoniju bez PCR testa, a ta odluka preispitivaće se u narednim danima zbog pogoršane epidemiološke situacije u regionu. Oni koji su u tranzitu, a putuju iz Severne Makedonije kroz Srbiju, mogu da prođu bez testa, a oni koji ulaze u zemlju moraju da imaju negativan test ne stariji od 48 sati, prenosi RTS. Epidemiološka situacija u Severnoj Makedoniji je nestabilna. Prethodnih dana se povećava broj novoobolelih od koronavirusa u toj zemlji. Za 24 sata inficirano je gotovo 400 osoba, a 4 su preminule.